Prvi potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić prisustvovao je u Krupnju svečanom otvaranju zgrade za izbegle porodice i najavio da se uskoro može očekivati useljavanje zgrada u Svilajncu, Sevojnu, Bačkom Petrovcu i Bačkoj Palanci. Dačić je kazao i da je završen kompleks u Novom Sadu, dok će sutra, kako kaže, biti dodeljeni ključevi za 20 stanova u Valjevu. Reč je o regionalnom projektu stambenog programa u Srbiji u okviru podprojekta 5. Sa zadovoljstvom mogu da najavim da uskoro možemo očekivati useljenje zgrada u Svilajncu, Sevojnu, Bačkom Petrovcu i Bačkoj Palanci. A završen je kompleks zgrada sa 276 stanova u Novom Sadu. Koliko sutra dodelit ćemo ključeve za 20 stanova koji su izgrađeni u Valjevu. Evo na kraju čestitam još jednom svim korisnicima useljenje u njihove nove domove. Želim im srećnu i bezbrižnu budućnost i da više nigde ne moraju na silu da se sele.